je počeo mene da maltretira, počeo je dete da maltretira i onda me zatvorio. Ja sam rekla da se kupim, idem, vodim dete, znači 11 sati uveče, ne interesuje me, ne mene zaključao. Tuko me, po podu bacao fingere na mene, znači šutirao me i tako dalje. Ja nešto kažem što njemu ne odgovara, dete sedi i jede ovde, on ovako, znači, preko deteta, tu se sa mnom raspravlja, uzima, baca, lomi detetu u stolicu za hranu. Jednostavno, što god da kažeš, ne odgovara. On je meni pretio da će da me ubije, da me odrobija ako se razvedem. Ja sam živela u strahu, ja sam otišla kod inspektora prvo, pa posle u socijalni rad. I oni su meni rekli, znači ti moraš da izađeš iz kuće, prijavi ga jednostavno ako hoćeš, ako nećeš. Mislim, opet ti sedi i trpi ako ti je lakše. Ovako su mi rekli, bolje da podnesem tužbu za razvod i da prosto jednostavno dalje sve od nadležnosti suda koji, evo, u mom slučaju ne radi ništa. Evo, peti mesec, znači niko ništa, razumete? A to su, u stvari, po hitnom postupku bi trebalo da se desi, da se to sve reši. To su stvari koje se za 24 sata ili 48 sati donose, razumete? U ovim situacijama nasilja. Ja sam ovde peti mesec da oni ne mogu, znači, privremene mere da donesu. Te privremene mere su starateljstvo i do okončanja postupka i zabrana prilaska. Sudstvo je na odmoru, sad je jul mesec. Mere koje su hitne, koje se donose u unutrašnjosti za 2 dana, oni mene drže 5 meseci. Prosto mogu da zaključim da država uopšte priča jedno, a radi drugo.